sada tu, kao što sam obećao, primarni doktor Miroljub Drašković, specijalista opšte i vaskularne hirurgije. Ja moram da kažem šta god to značilo, jer kao laik mogu samo da naslućujem neke stvari kao i vi, većina naših gledalaca, osim ako nisu već u struci, pa znaju o čemu se tačno radi. Ali ono što smo danas se dogovarali da pričamo, ono što jeste uzelo sad neke pandemijske oblike, to je širenje i ekspanzija, nažalost, šećerne bolesti, kako to naš narod voli da kaže, šećerna bolest. Pa jeste. Ili dijabetes, kako vi stručnici to volite da kažete. Hronična, nezarazna bolest pandemijskog. Ajmo to da krenemo odatle. Gospodine Draškoviću, kako je to oboljenje? Hronično. To je jedno hronično oboljenje. Dobro ste rekli, pandemijsko. To je bolest koja napreduje što se tiče broja bolesnika. Sve više i više će biti dijabetesa zbog dve stvari. Što stvarno se povećava broj obolelih i što se više posvećuje pažnja dijagnostici i oni prikriveni oblici kojima se ne predaje nikakav značaj, sada se dijagnostikuju uz Božju pomoć i pomoć lekara leče se. Jedna hronična, nezarazna bolest. Ono što je interesantno i što moramo da znamo, to je bolest koja je progresivna. Nema dijabetesa koji nastane i miruje, ćuti, što bi rekli. Ne, on radi. Mi spavamo, nama je lepo, mi živimo, mi radimo, mi smo stalno u stresu, mi obilazimo kakve kultne kafane, jedemo nekontrolisano, pijemo nekontrolisano, ne pridajemo nikakav značaj, ali sve to pomalo ostavlja posledice. Gricka, odnosno više bi ovde bio pravilni izraz taloži. Znači, taloži se nešto što kod dijabetesa je karakteristično. Pre svega na krvnim sudovima se događaju neke stvari, tako da on svoje posljedice ostavlja. Jedna nema bolest, u suštini nema bolest, podmukla bolest, sve dok ne ispolje se prvi znaci i simptomi dijabetesa. E sad, mnogobrojni su ti zaista simptomi. To bi postoje daleko kvalifikovani ljudi koji mogu govoriti o nastanku dijabetesa, o simptomima dijabetesa. Ja kao hirurg uglavnom govorim i bavim se komplikacijama dijabetesa, ali već dijagnostikovana šećerna bolest znači jedan alarm, pre svega naravno za pacijenta, ali i odgovarajućeg profila interniste, koji mora veoma ozbiljno da se uključi mora u praćenje i lečenje te bolesti. Naravno, danas su toliko te dijagnostičke procedure otišle da različiti tipovi dijabetesa se različito leče, pristupa se različito, ali to je stvar stvarno jednog subspecijalističkog endokrinološkog poznavanja, a ne hiruškog. Pozivamo naše gledalce da se uključe u ovu priču, da pitaju, da zatraže možda neki savjet ili možda da daju neku sugestiju. Sad ćemo to odmah saznati. Vidimo da tamo signal da je neko čeka. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovako, želela bih prvo da pozdravim doktora Draškovića i prvo pitanje da mu postavim u vezi moje majke. Ona ima 60 godina i u redu joj je šećer, ali doktore, uradila je raznorazne nalaze i stalno, koliko god više pijete kućine, toliko joj se više suše usta. To je neverovatno. Izuzetno puno pije čaja, pije puno vode, ali strahovito su joj usta suva, a šećer joj je na granici. Nije ni visok tu negde taman da pređe. Pa možete vi da li možete onako na osnovu... Ali da... mogu da vas pitam koliko to taman da pređe? Pa to je baš na granici. Ja mislim da je, sad ne znam, 11, a koliko je, 14? Tačno je na granici, bila je kod... čekajte, polako. Vaša mama treba da promeni internistu ili endokrinologa. Dobro. Pod jedan. Da, pod dobro. Dva, pozovite se na broj jedan. Apsolutno je to neregularno. To nije normalno da šećer bude 14. To su simptomi koji su u domenu dobrog endokrinologa koji to mora da razreši. I sanira, da. Da. A štitna žleza je u redu, to je TSH, sve je to radila, ti kortiazem, kako se zove, ona isto je u redu, 3-4 TSH, još, radila je 5-6 substanci, reagense na reagovanje na štitnu žlezu, to je u redu. Pričat ćemo sada, naravno, svim tim posljedicama koje se tiču našeg doktora Draškovića. Hvala vam što ste zvali, ali koliko ja kao laik znam, a to bi trebalo vi da znate, 6,1 je neka crta
Pa jeste, zavisno ste od laboratorije. Gde su te neke normalne vrednosti? Sve preko toga već, boga mi, nisu. A kad neko ima šećer 14, onda je zreo za hospitalizaciju, verovatno i za ispitivanje jedno sistematsko, i da bi se to nekako kanalisalo. Dobro smo rekli da, da promeni internist. Iste ovako možda. Da, ali ja bih samo... Dobri, dobri biste bili za ministra, punio se. Odmah, rez, kraj, pa promena. Dobro, ja kao hirurg, ja se bavim hiruškim komplikacijama dijabetesa. Ajmo sad malo. Ja ne znam, ove internističke stvari nisu baš na, mnogo komplementarne hiruzima, što ja, je hvala sve, Bogu. Pa čujte, kao neko ko se ko malo to zakačio na neki način, ja ne znam ko nije u ovo moderno vreme, što zbog nerviranja, što zbog načina ishrane, što zbog debljine, pa možda čak i gena. Ali ovo što znam i što sam ovako, kao običan čovjek saznao, to je da ta suva usta, sušenje usta, da su neko brzo slabljenje iznenada bez ikakvog razloga. Je li tako to nešto ukazuje? Pa, naravno, ukazuje na poremeće metabolizma, nešto tu nije u redu. Jer dijabetes je metabolička bolest sa posljedicama. Pitali ste me za komplikacije. Jesam. Sve to što se događa u organizmu na terenu, poremećenog nivoa šećera, izaziva neke komplikacije. Mi hirurzi se uvijek bojimo tih hroničnih komplikacija. One akutne komplikacije, ekstremno povišen, ekstremno nizak šećer, hepatična koma zbog visokog šećera, padanje u komu zbog niskog šećera, to su internističke stvari. Stvarno to zahtevaju hitno reagovanje, prijem, dijagnostiku, lečenje i saniranje, uvođenje odgovarajuće terapije, da pacijent ne dođe do više takvih komplikacija. To mogu i po život biti nezgodne komplikacije. Verujte, skoro sam video 40-50 šećer. Ja nisam ni znao da 40-50. Pa ja nisam ni znao da je to moguće, ali sam video. Mi na hiruškim udaljenjima smo se uvijek sretali sa ovim suprotnim padom šećera, glikemije 1. To mnogo puta bude inkompatibilno sa životom. I hvala Bogu, na odeljenjima se to ne dešava. Zbog tako niskih komplikacija, zbog tako niskog šećera, operisani pacijenti padaju u hipoglikemijsku komu. Naravno, to se prepozna i vrlo lako se sve to rešava. Ali, kažem, to je domen tih internističkih razmišljanja. A hiruške komplikacije su mnogo ozbiljnije. Hiruške komplikacije dijabetesa su zaista ozbiljnije, odnosno, da kažem, hronične komplikacije šećerne bolesti. Ovo su akutne. Hronične odnose se na krvne sudove. Iako bi mogli nekako globalno da ih podelimo, ja bih rekao da postoje one koje se odnose na mikroangiopatske i makroangiopatske. Znači, komplikacije, hronične komplikacije koje se odnose na zapušenje malih krvnih sudova, mikroangiopatija, znači mikrocirkulacije, i jedna druga velika grupa komplikacija, hronične komplikacije, problemi sa velikim krvnim sudovima. I jedni i druge su vrlo bitne, vrlo značajne, vrlo opasne i zahtevaju predano praćenje i lečenje. I jedne i druge su progresivne, nikada ne miruju, na početku smo to rekli. Znači, oni imaju stalni stepen progresivnosti. Ako se nataloži određena količina nekog sklerotičnog materijala u nekom krvnom sudu, verujte, za godinu dana će to biti za neki procenat gore. E, cilj svih naših delovanja, govorim pre svega u lečenju, endokrinološkom lečenju, je da se nivo šećera dovede u normalu, da bi se ti procenti napredovanja smanjili. Neko se želi uključiti, da vidimo ko. Izvolite. Halo. Halo, dobar dan. Izvolite. Interesuje me. Šećer mi je 6,60. Lekar mi je dao gluformin. Dobro. Da pijem ujutru jednu i uveče. To je gluformin od 500 miligrama. Jeste. Radili su mi bypass u Dragiše Mišovića. Da li ja sam šećeraš? Usta mi se ne sluše, kao što čujem preko televizora. Ajde, razmislite. Razmislite da li bolujete od šećerne bolesti. Da li treba da vam neko kaže da ste već u uznapredovaloj fazi bolesti, da već imate komplikaciju na velikim krvnim sudovima i zbog toga je rađeno premošćavanje. Mi možete... Najveći problem kod šećeraša, ja govorim kao hirurg, je što mnogi ljudi ne žele da shvate da su bolesni.
I nije ništa šećer, otprilike kao što vi kažete, šta je to samo 7, šta je to šećer samo 8. Jeo sam, popio sam malo više, jeo sam malo slatkog, malo više i to je zbog toga. Jednostavno zatvaranje očiju, a Boga mi i razuma, ispred realnosti. Vi ste, čini mi se, jedan od tih primera gde ne želite da se suočite sa činjenicom da ste bolestan čovek. Šećerna bolest je bolest savremenog čoveka i koja se uspešno leči. Tako da samo je potrebno da se vi javite, prvo vi da shvatite. Vama niko ne može da pomogne ukoliko vi ne želite sebi da pomognete. Da se javite vašem lekaru, pre svega vi u vašoj glavi, da složite da ste bolestan i da želite da se lečite, da trebate pomoć. Vidim, kad ne znam da je bio bajpas, verovatno na nogama, na krvnim sudovima nogu, vidim da ste pod... Gde? U grudima. E, odlično. Znači, kad ste imali anginozne tegobe, kada je pretio infarkt, vi ste onda išli i tražili pomoć. I otprilike čekate da vam se nešto drugo desi. Nemojte da čekate. Pa ćete onda tražiti pomoć. Apsolutno, shvatite da ste vi čovek sa šećerom, bolestan čovek i da trebate pomoć endokrinologa. Hirurzi leče posledice. O kardiohirurzi na srcu, vaskularni na ostalim krvnim sudovima. Ja bih molio sada, hvala vama što ste se javili, čuli ste savjet. Ja mislim da je pravi savjet na pravom mestu. Jedan sam od onih, moram da priznam, koji povremeno takve probleme guraju po tepih, zavlačimo svi glavu u pesak kao nojevi, čekamo da to sve prođe samo od sebe, neće da prođe samo od sebe, dok jednom trenutku ne lupimo glavom o zid. E, kad lupimo glavom o zid, tada često ume da bude da ne boli samo glava, nego još i nešto drugo. Boli noga. Nego, upravo to dok. A niz tih komplikacija. Od tog lupanja glave o zid, najmanje posljedice je to razbijena glava, jel da? Jeste, ali svaki šećer radi tako da prvo i trenutno po čitavom organizmu, ja to vrlo figurativno pričam, najsitniji krvni sudovi stradaju. Tako kreće, da? To je onaj početak priče naše o hroničnim komplikacijama kad smo rekli mikroangiopatija. To piše. Jeste, mikroangiopatija. Mikroangiopatija stradaju. Krvni sudovi oči, krvni sudovi bubrega i još neki krvni sudovi zbog kojih muškarci često imaju problema. Imaju? Da, nažalost. Piju posle tamo neke pilule za lilule. Od 2 miligrama. Da. Alfa-presove i ostalo. Ono što je karakteristično, stradaju krvni sudovi oči, krvni sudovi bubrega i to se najviše ispoljavaju te mikroangiopatske posledice. I onda kao treća grupa stradalnika, govorimo o krvnim sudovima, su ti fina cirkulacija perifernih živaca. E, to je neuropatija, to je polineuropatija. Jedna velika, velika komplikacija koja je zaista u domenu endokrinologa i neurologa, ali ja kao hirurg moram da je pomenem jer ima i tekako uticaj na razvoj nekih komplikacija o kojima ćemo kasnije. Vaši kolege kažu da se stavi šećer pod kontrolu. Da je to strašno važno, da li je to uvođenje insulina ili ne, ali da mora da se uvede taj šećer, da se stavi u neke okvire, da kažem, normalne vrednosti, da budu, da bi se izbjegli poslije dalje te komplikacije, ako je već do njih došlo. Sad predlažem da se malo upoznamo sa klinikom vašom. Mi smo spremili jedno malo iznenađenje. A ja to nisam znao. Pa čekajte, sad ćemo malo, pa to sam ja tu, da malo iznenadim i vas, a Boga mi i vas, sa velikim zadovoljstvom. Naš kolega Uroš Kamerman je bio, vama iza leđa, ali je snimio to što je snimio, pa da pogledamo što je snimio, naš dragi kolega Uroš. Dakle, opšta pokrivilica, prvi deo, to je da pogledamo kako to izgleda, odnosno gde možete da odete i da zatražite pomoć. A to je, znači, strašno važno i ovo nemojte da shvatite kao neku vrstu reklame. Ne, ovo je jedno mesto koje prevazilazite okvire, dakle, mesto gde možete da zatražite pomoć i da dobijete pomoć. Doktore, budite na vodič. A da, ja ovo stvarno nikada nisam vidio, nisam ni znao da će biti. Pa sada gledamo obojica po prvi put. A dobro, to je poliklinika naša, odnosno sada bolnica, specijalnih imaša. Već bolnica, jel? Da, čekaonica. Ne znam, gledamo kadrove koje... Ne izgleda tako loše, evo, prvi put vidim, zaista. Znači, to je tu mesto gde može čovjek dok čeka, je li tako? Da. Ovo prvi put vidim, znači, ovo je donji sprat gde su ginekološke, urološke i plastičarske. A ovo je gornji sprat, da.
čekaonica, ono je tamo detalji, čekaonice. Malo ćemo da proletimo na ovaj način, kroz bolnicu već, tako kažete. I da se upoznamo gde ljudi mogu i na jedan, ajde tako da kažem, način na evropskom nivou da utraže tu pomoć. Zato, ali kažem, mi smo hiruška institucija, mi lečimo posledice, tako da imamo naravno kao konsultacije i endokrinologa. Verujte mi, imamo, mi moramo u okviru naše delatnosti da imamo i endokrinologa koji će doći. Ali vi ste čovjek hirurg, je tako? E, ono što je važno kad su hirurzi u pitanju jeste ta operaciona sala. Hajde da pogledamo kako izgleda operaciona sala. Draga režio, idemo po redu. E, to nisam znao da je... Sad ćete da vidite gde radite vi u stvari. Nisam zaista. Ovo je plastičarska priča. Je tako? Ovo je ordinacija plastičara. Tu bode one filere, botoks i već što žene vole. Vole žene filere. Ono kao, doktor, imam boru. Ovo voli isto žene, ginekologi. Dobro. Pa ne znam koliko vole, koliko ne vole, ali mi ovde muku mučimo da ih privolimo da odu na te neke redovne kontrole i poglede, da bi preventivno delovali u tom smislu. A ovo je laboratorija. Je tako. Mikrobiološka laboratorija, biohemijska. To da kažem da je mozak, to moja žena radi, to je mozak bolnice. Je tako, pa normalno, hvala vam. Pa nisam ni sumnjao, doktore nisam. Ovo je jedna ordinacija, vidim, ovo je moja ordinacija. Ja zaista ovo nisam vidio i... Pa znam da niste, doktore. E, ovo je interesantna priča. Ovo je mini barokomora. Je to ta? To je jedina mini barokomora u zemlji. Samo nam, recite, došli smo sad možda na teren, pa posle ovog priloga ćemo da se zaustavimo. E, sad ćemo se zaustaviti. Hvala, režio. Mini barokomora u vezi ovih komplikacija koje ste načeli, zagrebali smo po toj priči. Jeste. Ajde, ako hoćete da malo da završimo priču o tim gde ih ja malo klasim. Nigde ne žurimo, doktore. Govori. Ako ne stignemo danas, stićemo sledeći put. Pa da, mi tako imamo običaj u više navrata da pričamo o temama. Rekli smo nešto o mikro, o komplikacijama kao posljedica mikroangiopatije. To je ozbiljna priča. Pomenuo sam i bolest perifernih živaca kao neuropatija. I to treba zaista, onaj ko ima šećernu bolest, mnogo puta... posle nekoliko godina, verujte da mu je život mnogo puta nesnošljiv. Ta polineuropatija zna tako da bude progresivna, iako endokrinolog i neurolog ne daju svoj doprinos u lečenju toga, odnosno u napredovanju te polineuropatije, život pacijenta postane nesnošljiv. Ali to je... U kom smislu? Kakve smetnje osjećaju? Neodređene tegobe u smislu trnjenja, bolova, neodređenih senzacija, žiganja. Nesnosne su to stvari. Dosadno. Noge, da, dosadno je. Stalno neka probadanja. Ne može da nađe položaj noge. Verujte da su to, ja često gledam te pacijente koji dođu i kad nastane rana na nozi, to je ništa u odnosu na ono kako ih ta polineuropatija razbije, psihički ih poremeti, zato što živci pate. Prvo, kad nema krvi, prvo stradaju živci. A kod mikroangiopatije, kod šećerne bolesti, kad stradaju ti fini krvni sudovi koji ishranjuju živce, kad se zapuše, živac pati. A to se manifestuje bolom i sve to. To je klasika. Zato treba gledati da se dijabetes kao metabolička bolest kontroliše u ranoj fazi. To su te, da kažem, hronične komplikacije koje su vezane za mikrocirkulaciju. Neuropatija, retinopatija, slabovidost počinje. Stradaju krvni sudovi, mali krvni sudovi oka. U bubrezima, mali krvni sudovi, počinje problemi sa bubrezima. To su te takozvane dijabetičarske nefropatije. Vrlo često i u velikom procentu se regrutuju pacijenti za dijalizu zbog posledica šećerne bolesti i mi kao hirurzi ugrađujemo vaskularne pristupe za hemodijalizu. To se često dešava. E, ona druga velika grupa komplikacija, o kojoj ćemo verovatno stići nešto da kažemo, su promene na velikim krvnim sudovima. Ako imate čoveka koji nema dijabetes i čoveka, pacijenta, da kažem, koji ima dijabetes, prosječno je 10 godina mlađi pacijent sa dijabetesom, a koji već ima promene zapušenja velike krvnih sudova.
Ja to pojednostavljam da bi pacijent, da bi gledalci jače, lakše razumeli. Znači, hoću reći da se 10 godina ranije javljaju različiti stepeni opstrukcije, zapušavanja velikih krvnih sudova. 10 godina ranije kod onoga koji ima šećer, od onoga, na primjer, pušača koji nema šećer. Pušač i dijabetes, velika smrt za krvne sudove. Kako za male, tako i za velike. I kako se manifestuje? Manifestuje ova komplikacija, zapušavanje krvnih sudova. Manifestuje tako što će svakim danom biti sve gore. Hoću reći da postoji progresija. Znači, to je bolest koja veoma brzo napreduje i uglavnom zahvata krvne sudove na nogama, na ekstremitetima, ređe na rukama, ali krvne sudove srca, krvne sudove mozga, mozga, govorimo o velikim krvnim sudovima, i odgovarajuće onda posljedice iz toga. Bolovi u nogama, mi kažemo ishemija zbog slabokrvnosti, otežano kretanje, ne možete da se krećete, dobijate grčeve u nogama i sve komplikacije koje proističu iz toga. Dalje, zapušenje krvnih sudova srca. Malo pre smo imali uključenje gledalca koji je već imao bajpas. Znači, zapuši se veliki krvni sud na srcu kao posljedica šećerne bolesti. Mora da se radi ili stentovanje, ako ima sreće, da se može onom sajlicom proći, da se proširi, da se stavi stent. Zapuši se krvni sud na mozgu. Nažalost, tu nema, teško može da pomogne i eventualno ako se radi o karotidnoj bolesti, pa ako je visokorizičan pacijent, ako je plak tako mekan da se može balonom proširiti, onda se može i tu staviti stent. To je jedna grupa pacijenta, ali posljedice su surove. Tako da, ja bih slobodno rekao jednu globalnu komplikaciju, hroničnu komplikaciju velikih krvnih sudova, rekao bih da tu spada i arterijska hipertenzija, kao propratna manifestacija svih ovih događaja na velikim krvnim sudovima. I ono što hoću da vam kažem, da Svetska zdravstvena organizacija šećernu bolest sada direktno svrstava u kardiovaskularne bolesti. Nema više ono metaboličko, ovo nešto. Ne, ne. Dijabetes jednako kardiovaskularna bolest. Kolika je? Direktno. Direktno. Kolika je? I to je po nekoj podeli koju su slučajno vidio, odnosno stavovima Svetske zdravstvene organizacije iz nekog rada, pripremajući se za ovaj razgovor sa vama, video da direktno šećernu bolest svrstavaju po novoj klasifikaciji kardiovaskularna bolest. I nisu pogrešili, očigledno. Drugo reći. Samo je pokušali su da čak i u toj nomenklaturi otvore oči i lekarima, a samim tim i pacijentima. A neko se javlja, izvolite. Alo? Izvolite. Ja vam već skoro malo zaspao čekajući. Da skratim koliko mogu sveta sa Dorćela. Slušamo vas. Alo? Pa nemojte sad mi da zaspimo, ajde kažete. Ja hoću da pitam ukratko, da bi dozvolio i drugim da pričaju. Ja imam polineuropatiju, tako mi se vodi dijagnoza. Tako mi se vodi dijagnoza. Ležao sam u neurologiji u kliničkom centru Dragiša Mišović. Bolnica je izvanredna, lekari su dobri, bilo mi je sve dobro, ali mi niko nije saopštio šta je to neuropatija, od čega ja bolujem i tako. Pa bi zamolio doktora da mi on šire malo objasni o toj polineuropatiji, jer ležeći u bolnici nekoliko dana, 15 dana, meni je skroz bolovi prestali. Inače imam bolove one klasične od nogu, preko leđa i ramena, ali kad sam došao kući nakon nekoliko dana, to se počelo polako povraćati. Pa bi da dozvolim drugima, zamolio doktora da mi malo šire to objasni. Ja sam, ako ste, možda ste stvarno zaspali, ali mi smo do sada pričali o polineuropatiji i razlozima. Znači, polineuropatija je posljedica, metabolička posljedica šećerne bolesti u smislu mikroangiopatskih tegoba, jer u šećerne bolesti prvo stradaju ti najfiniji krvni sudovi. Naravno da živci svakog čoveka imaju određene arterijske krvne sudove koje ih hrane.
da svaki živac ima svoju mikrocirkulaciju i kod dijabetesa strada ta mikrocirkulacija. Kod vas, nažalost, je stradala u nekom većem obimu mikrocirkulacije. Verovatno vi imate i neke druge tegobe sa očima, možda sa bubrezima, a to što ste streli da se uspavate ukazuje možda da imate i određeni stepen zapušenosti i karotidnih krvnih sudova, odnosno glavnih snabdevača krvlju mozga. Kad se spava, jel? Pa da, ako je čovjek pospan, često je to posljedica. Toga, jel? Jeste. Znači, pošto su krvni sudovi vaših živaca delimično zapušeni, živci reaguju tako što se javlja bol. Živci prvi alarmiraju i bol je prvi signal da oni pate jer nema krvi. Postoji popravljanje mikrocirkulacije živaca određenim lekovima, kao što je Trental, kao što su lekovi koji su davali berlitijom, kao što su sigurno vama davali u bolnici, dovoljno je do određenog napretka. Međutim, to sigurno nije dovoljno. Potrebno je svakako da nastavite lečenje kod vaših neurologa, da se malo više informišete o polineuropatiji, ne da očekujete. Prošlo je vreme da će samo doktor da vam priča o tome. Potrebno je i da kao pacijent malo, danas je sve to dostupno, da pročitate i na internetu, malo da okrenete enciklopedije, da se vi informišete, jer ako vi ne saznate što više o toj bolesti, teško da će bilo ko od vaših, ajde kažem, iz medicinskog okruženja, lekara, opšte prakse, specijalista, hteti ili imati vremena, bolje reći, da se pozabavi i da vam objašnjava ove detalje. Nekad su postojala savjetovalište za dijabetičare, pa su ukinute. Pa ima i sada, valjda. Ili ima? Ja ne znam. Ja mislim da su ukinute. Možda, ja sam godina ili decenijima bilo, radio pa u vojnom zdravstvu. Znam da je bilo, ali nisam baš pratio u civilstvu. Čini mi se da je to bilo, pa ukinuto i da sad se priča o tome da se ponovo uvede. Ja mislim da je to katastrofalno. To nije dobro. Ako je ispravna informacija, mislim da jeste, jer sam pratio koliko sam pratio to i da je bilo i diskusija, su bile čak i neke tribine i naučni skupovi o tome i da se pojavila priča ponovo, dajte da to vraćamo zarad naroda. Evo, da bi ovakva pitanja ne bi čekali neku televizijsku emisiju, pa slučajno čovjek bio tu, gledao pa pitao. Naravno, pacijent. Evo da, upravo to što ste rekli. Pacijent koji ima ovakvu hroničnu tegobu, progresivnu, to je bolest koja nema kraja, samo ima progresiju i naša činjenja i uopšte medicinska, a i bilo koja druga, treba da budu usmerena ka tome da se zaustavi progresivnost šećerne bolesti. Sigurno je da ta savjetovališta, ili nazovite ga već kako hoćete, moraju da daju odgovore za one pacijente, ima pacijenta koji su nepismeni, a imaju šećer. Kako ja od njega da očekujete da čita internet ili... Pa nikako. Nikako. Mora da postoji način da taj čovjek bude informisan. Drugo, ne barataju svi ni internet i mi ne treba. Ali moraju da imaju mesto gde mogu da odu. Bravo, u tom sad ste potpuno rekli pravu stvar. Ne treba čovjek da bude kompjuterski pismen, pa takvi su sada... Da se leči. Tako je. Ostali neka šta im Bog da. Ne može tako. Apsolutno, to je bolest koja zaslužuje razgovor, objašnjavanje etiologije. Samim tim nećemo imati pacijente koji... Što kažete vi na početku, rekli ste i sami ste jedan od onih koji nekada zavuku glavu ispod... Upravo u ovom smislu. Nekako nije popularno se priča o ličnim problemima kada čovjek radi ovakav posao. Da li je to genetski, da li je to debljina, da li je to... Ima svega. Od svega pomalo i dobiješ to da počne da trnu nogice, pa rukice. Jeste. To su užasno dosadne tegobe. I kad već pričamo o svemu... Izvinjam se, samo trenutak. Setite se vaše mini barokomore u ovom trenutku. Evo, sa dijabetičarskim stopalom možem. Ajmo sad da pitamo, bravo, upravo to. Šta je ovdje piše dijabetesno stopalo? Dijabetičarsko, dijabetesno stopalo. Problemi pacijenata, a piše i zdravstvenih radnika. Problemi i zdravstvenih radnika. Pa, ako ima šećer, doktori i sestre nisu... Ne vole to doktori, jel da? Kad im dođe tako neko koje već ima. Jeste, ne voli da se leči. Ne voli, to svi izbjegavaju. Znate, dok sam radio u toj veliki na VMA... Pričamo iskreno. Molim? Pričamo iskreno. Da, dok sam radio na VMA imao sam prilike da vidim kako svi u zemlji, a verujte i mi gore, pomalo zaobilazimo taj problem. To je problem bez kraja. Dijabetesno stopalo ili dijabetičarsko svejedno
To je već definisana nozološka jedinica Svetske zdravstvene organizacije. Znači, toliki je problem da kad je Svetska zdravstvena organizacija razvrstavala, klasifikovala, ona je posebnu pažnju posvetila dijabetesnom stopalu i to je apsolutno stopalo koje je funkcionalno poremećeno zbog dva razloga. Pod jedan, loša cirkulacija, odnosno mikrocirkulacija, i dva, polineuropatija. Zbog toga objasnio sam šta je mikrocirkulacija, znači zapušen. Naša koža, pogotovo na stopalima dole gde je izložena traumi, težini, eventualnim povredama, koža ima svoju mikrocirkulaciju, a ona strada kod dijabetesa. Prvo strada ta mikrocirkulacija. Znači, samim tim ishrana je loša, pod jedan. Pod dva, ako vi imate polineuropatiju, a to je, druga činjenica kod dijabetesnog stopala, vi ne osjećate ništa na stopalu. Imate poremećaj. Znači, ne osjećate da vas cipela žulja. Ne osjećate da ste zgazili na nešto što je toplo, vruće. Napravite opekotinu. Kako gazite, stalno se stopalo prelama u nekim delovima, znači na spoju prstiju i stopala, prelama se. Vi pritiskate, udarite, vi to ništa ne osjećate. Vrlo često pacijent kaže, primetio sam, kad sam se kupao, video sam ranu na tabanu, nisam ni osetio zbog polineuropatije. On to ne osjeća. Znači, dijabetičansko stopalo ili dijabetesno stopalo je jedno funkcionalno poremećeno stopalo, tako ga definiše Svetska zdravstvena organizacija, gde postoji rana, gde postoji infekcija i gde postoji vrlo često deformitet, zgloba čitavog stopala zbog mikroangiopatije i zbog polineuropatije. Nažalost, svaki četvrti ili peti dijabetičar se sreće sa problemom dijabetesnog stopala, a opet, nažalost, 30% dijabetesnih stopala pretrpe neki vid amputacije. Dijabetičarsko stopalo zahteva zaista veliku pažnju, kako u internističku pažnju u smislu balansiranja lekova, balansiranja šećera, a tako, boga mi, i hirušku pažnju, na vreme reagovati, na vreme lečiti infekciju, na vreme sanirati rane. Dosta je tu nivo lečenja i verujte, koliko god čovjek da ima iskustva, neka su to i više decenijske iskustva kao što su moja, verujte, ima lekara koji radi i po 50 godina sa tim problemom, koji se bave tim problemom, i oni, a i ja, nismo stopalo streli identično. Znači, svako je za sebe pojedinačno, svako za sebe zahteva poseban dijagnostičko-terapijski pristup. I to je ono što zahteva jedno potpuno, jedno veliko angažovanje, ne samo lekara, nego i čitavog tima sestara, čitavog tima koji je uključen u neke dodatne, ne samo hiruške vidove lečenja, nego i u hiperbaričnu oksigenaciju, koji u vazodilatatornu terapiju, veoma intenzivnu antibiotsku terapiju. Generalno, kod dijabetičarskog stopala, znači, potreban je multidisciplinarni pristup, da ne zaboravimo ortopede, jedan multidisciplinarni pristup, kako vaskularnog hirurga, tako i ortopeda, plastičara, također sam zaboravio kolege plastičara, endokrinologa, specijalista hiperbarične medicine, da bi se dijabetično stopalo sačuvalo, odnosno da bi se lečenje sprovelo tako da sa što manje štete. Dijabetičarsko stopalo mi danas smatramo jednako u 30%, a možda i više, neki vid amputacije. Što to znači? To znači da svaki treći čovek koji ima problema sa stopalom, dijabetičarsko stopalo, će dobiti amputaciju prsta, jednog ili drugog, ili više prstiju, dela stopala i slično. Znači, kod dijabetičarskog problema tog stopala, dijabetičarskog, useli se infekcija na terenu loše cirkulacije. Useli se između tetiva, ispod plantarne fascije kojim gazimo. Useli se u samu kost. Osteomijelitis je sastavna priča dijabetičnog stopala. Vrlo često.
Vi hodate, imate neki potpuno beznačajan žulj, dobijete koga niste ne primetili, da li je udobna ili nije udobna obuća, to sad nije bitno, ali dešava se i od najudobnoj obući da pacijent dobije žulj. Eto vam ulazno mesto, loša mikrocirkulacija, loša cirkulacija, infekcija se useli, pacijent to ne primećuje i vi vidite jedno stopalo, dođe vam kada već počne negde da curi, vidite jedno stopalo koje je otečeno, zadebljalo, crveno, a mnogo puta nam dođu u fazi kada imaju različite fistulozne kanale. Znači, infekcija, gnoj izbije ili dole na tabanu ili između prstiju. Ogroman problem. Se to zove gangrena u narodu? Da, to se zove flegmona, stopala, osteomijelitis i nešto što u narodu se zove početak gangrene, odnosno to sve ovo vodi ka gangreni, bilo vlažne i uglavnom vlažne. Gangrena je kod dijabetesa, a suva je nešto drugo što se dešava na zapušavanju, kad se zapuše veliki krvni sudovi noge. Ajte vi sada, dobar dan. Izvolite. Javite se ako ste tu. A ako niste tu, pogledat ćemo Automoto Savez Srbije. To je naša obavezna disciplina koju nikako nećemo preskočiti ni ovog puta. I onda se vraćamo naravno u studio. Da nastavljamo, Boga mi, ovu poprilično upozoravajuću priču. Vrlo sam vas pažljivo slušao. Moram da kažem, doktore, da samo glup čovek ne bi sad mogao da bude pogođen ovako jednom pričom na dobar, na pozitivan način. Pričam surovo, ali iskreno. Samo glup čovek može sada da ponovo zavuče glavu. Ako ste slušali ovo, imate nešto od ovih simptoma. Samo glup čovek, ponavljam, može sada da to kažem, a baš me briga. To će nekom drugom se desiti, neće meni. Tako da, rekli ste, progresivno to ide. Ako ne danas, sutra, onda preko sutra. Desit će se. Mora čovjek da razmišlja o tome. Razmišljajte o tome i nastavit ćemo priču sa doktorom Draškovićem. Čim se završi prilog Automoto Saveza Srbije. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozača očekuje dobra prohodnost puteva i suvi kolovozi sa uobičajenom jutarnjom gužvom na prilaznim putevima većim gradovima, kada se zbog formiranih kolona saobraćaj odvija nešto usporenije. Magle nema, a sa slabim jutarnjim mrazem treba računati na putevima u planinskim predelima. Zato poštujte ograničenje u brzini, a brzinu dodatno smanjite na deonicama gde je kolovoz vlažan. Posebno budete pažljivi u vožnji na mostovima i nadvožnjacima. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, u toku je rekonstrukcija državnog puta prvog bereda Raška administrativni prelaz Jarinje, zbog kojih se saobraćaj povremeno usporeno odvija. Zbog izgradnje južnog kraka koridora 10 vozačima je potrebna dodatna opreznost za volanom na delu između Grabovnice i Grdelice. Sa radovima treba računati i na mostu preko Podvrške reke kod Milutinovca na putu između Brze Palanke i Kladova. U toku je izgradnja putne obilaznice, tunela i saobraćajnice oko tvrđave Golubački grad, brzina na ovom delu smanjena. Plansko proširenje rudnika RTB Bor u zoni Kopa Majdanpek i rušenje mosta uzrok su preusmeravanja saobraćaja sa glavnog puta na internu saobraćajnicu Debel Lug Majdanpek. Započeti su radovi i na redovnom održavanju puta Topola Donja Šatornja u dužini od oko 7,5 km, zbog kojih je moguća povremeno usporena vožnja, a danas nisu planirane obustave u saobraćaju između Niša i Pirota na delu kod Čiflika i Staničenja. Prema podacima koje smo dobili od uprave granične policije, vreme zadržavanja putničkih vozila na našim graničnim prelazima nisu duže od 15 minuta, a prema podacima koje smo dobili od uprave saobraćajne policije u prethodnom danu na putevima u Srbiji, zabeleženo je 76 saobraćajnih nezgoda u kojima je 29 osoba povređeno. Preporučujemo vozačima da povremeno prekontrolišu svoje vozilo. Sami možete da proverite nivo ulja i količinu rashladne tečnosti u motoru, pritisak vazduha u gumama, ne zaboravite na rezervni točak, dopunite tečnost za pranje vetrobrana, a proverite i da li vam se u vozilu nalazi sve ono što ste u obavezi da imate od dodatne opreme. A ukoliko putujete, proverite i stanje na putevima koje se redovno ažurira na našoj mapi koja se nalazi na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećen put. Doktore, mene ste maksimalno ozbiljili, moram da kažem. Primetili ste to sad, dragi gledalci, dok ste vi gledali ovaj prilog, jer
Doktor me pitao, kaže, zašto ste promenili izraz lica? Pa kako da ne promeni? Ja kaže, lepo sam rekao, samo glup čovjek sada neće promeniti izraz lica ukoliko ima bilo od kojih od ovakvih simptoma i počeo sam da mucam. Doktor, i počeo sam da mucam. Pa ne delujete baš da mucate, ali jeste izmenili izraz lica. Očigledno da vas nešto na ovu temu žulja. Od ovih pet stvari koje ste rekli, četiri, verovatno. Ajde, nećemo tako. Nećemo. Nisam ja ovde u pitanju. Ne, vi ste, svi smo u toj prozvanoj kategoriji, da tako kažem, nekulturnih, zaostalih Balkanaca koji ne vode računa svom zdravlju. I onda kažu, šta se to koga tiče? To? Ma nije tačno, tiče se celog društva zato što to košta nešto, doktore. Apsolutno. Svaki lek koji prepiše država košta nešto, sve nas košta. A zamislite bajpas na srcu što je ovaj... Koliko to košta? Koliko to košta? Pa dobro, to je, aj sad, ako surovo gledamo... A možda nije morao da... Pa možda, tako je. Možda nije moralo. Ajmo da se vratimo onoj vašoj... A kako bi njemu bilo lepše? Ajmo se vratimo onoj maloj spravi koju ste rekli, mini barična komora. Kako da pomognemo ljudima koji su nadomak došli blizu te crte koja se zove takve drastične promjene koje mi nazivamo lajci gangrena i operacije, amputacije. Ima li tome... Ima. Prevencija. Prevencija je čudo. Prevencija u lečenju šećerne bolesti je više nego samo lečenje. Vidim da se interesujete za barokomoru. Mi dosta iskustva imamo, da kažemo, opet ja govorim o Vojnomedicinskoj akademiji, u hiperbaričnoj kiselinaciji, jer smo imali stvarno dobru komoru. Imamo i sada komoru na VMA. Kod dijabetičara hiperbarična terapija treba da bude preventivna. Nekad ono što bi bila preporuka da, sad to je malo teško u ovim našim srpskim uslovima izvesti, da svaki pacijent koji boluje od šećerne bolesti preventivno dva puta godišnje, odnosno na 6 meseci, može da sprovede taj tretman u odgovarajući hiperbaričnoj komori u trajanju od bar 20 dana. To je neverovatna prevencija. Prevencija tih mikroangiopatijskih komplikacija. Hiperbarična oksigenacija, znači udisanje kiselnika pod visokim pritiskom. Pod visokim pritiskom se on rastvara preko pluća i ulazi u krv. Odlazi tamo gde krv suda, gde krv poseti, znači i krvne sudove, prsti u nogu, bubrega, očiju i popravlja tu angiopatiju, popravlja tu mikrocirkulaciju, popravlja tkivo, ishrani tkivo, tako da sve te komplikacije koje nastaju zbog mikroangiopatije zaustavljaju se, odnosno popravljaju se. Dva puta godišnje to bi bilo idealno. Kako to izgleda, doktore? Uđete u barokomoru, govorimo o velikim barokomorama. A u vašu? A mi imamo u mini barokomoru gde samo gurnete ruku ili nogu, odnosno najčešće nogu. Ali hoću da kažem, pošto nas gledaju svi ljudi koji boluju od šećerne bolesti i koji žele da se leče i koji žele preventivno, da nešto urade za sebe, da boravak u hiperbaričnoj komori blagorodno deluje. Na sreću ima danas u Srbiji puno tih barokomora, većina. Ima u Beogradu, ima nekoliko. Počelo je i po Srbiji, znam da Niš, znam da Zaječar, odnosno Gazigradska banja, Vrnjačka banja, mislim da i u Vojvodini ima. Ljudi treba da posećaju te barokomore, da udišu kiselnik pod visokim pritiskom, da bi popravili mikrocirkulaciju. S jedne strane. S druge strane, ako se interesujete za mini barokomoru koju mi posjedujemo, to je barokomora gde se ekstremitet, znači deo noge ili deo ruke, gurnete ruku ili nogu u barokomoru, tu postoje neke manžetne, i ekstremitet se izlaže visokom pritisku kiselnika. Tako da jako blagorodno deluje na rane, na otvorene rane stopala, prstiju, jer to je praktično jedna lokalna terapija kiselnikom, s tim da postoji ovde mogućnosti neke fizikalne terapije, da pritisak raste na određeni nivo, da se spušta, tako da se radi gimnastika krvnih sudova nogu, odnosno ruku, tako da to dosta blagorodno deluje. U jednom tom tremanu, koliko traje to? Jedan sat. Sat, ja? Jedan sat. I onda ide drugi ekstremitet? Sljedeći, da. Pa da, jedan sat traje, pa onda se, verujete, imamo pacijente koji radimo jedan sat jednu nogu, pa drugu nogu i tako. I to prijatno. I to u trajanju 20 dana ste rekli? Pa da. Da, idealno je 20 dana, ali može i duže. Ništa ne šteti. Kiselnik ništa ne šteti. Čak i mikroangiopatija bude bolja. Možete misliti
otvorene rane, ruku i nogu. Imamo sad jednog pacijenta koji ima ranu na ruci. To je neverovatno koliko rapidno se smanjuje površina rane. Kažete da je podmukla bolest. Jeste. Pričamo o dijabetesu danas. I svim tim poremećima koje se tiču periferne cirkulacije prvenstveno, to smo danas zacrtali kao temu. Ali smo na neki način u prošlom našem druženju inicirali priču i oko onih drugih problema koje modern čovjek danas ima, osim ovoga, to je problem sa hemoroidima. I vi možete naravno da se o svemu ovom interesujete. Kada je vaša bolnica u pitanju, doktore, da li postoji tamo kod vas neka vrsta savjetovališta da ljudi mogu da se dođu, da se požele, da se informišu? Kako ne? Pa na taj način da se odluče za neku vrstu tretmana. Pa ja mislim da je suština medicine, kako svi bi trebalo da je doživljavamo, ne samo u privatnim, nego i u državnim ustanovama, mogućnost da pacijentu posvetite neko vreme. Razgovor je mnogo bitna priča, odnosno pažljivo izlaganje, raščlanjivanje problema i objašnjavanje pacijentu od čega boluje, kakve su posljedice, kako nastaje. Jer sve to što mi radimo kao lekari, ajde da kažem kao hirurzi, mi lečimo posljedice nečega. Naravno da sam po meni, samo lud čovjek može da ide na operaciju, a da ništa ne zna o tome. Ali verujte, sve je manje takvih pacijenata. Pacijent mora da na neki način, da li će preko tog đavoljeg interneta ili putem čitanja nekih enciklopedija, da sazna nešto, to je sve diskutabilno. Ali on od svog lekara, ordinarijusa, mora da dobije informaciju o bolesti, zbog čega je nastala, kako će lečiti i šta se može očekivati. Ako vi to njemu pažljivo objasnite, predočite, odluka je na pacijentu. Tek tad pacijent mora da razmišlja o lečenju. Ja to kažem kako sam stariji hirurg, sve više mi se čini da je to tačno. Da to što mi radimo kao lekari u jednoj operaciji, da je to ajde 5 ili 10% uspešnosti lečenja. A 90% je ono želje pacijenta da sam sebi pomogne, želje da se reši problema, prosto da postoji motivacija pacijenta da reši problem. Tako da, još jednom naglašavam ovo što ste vi potencirali. Pacijent mora da razgovara sa doktorom, doktor mora da ima vremena za pacijenta, jer suština medicine je upravo to. Sve ostalo ne bi ja baš nazvao pravom medicinom ako doktor nema vremena da priča sa pacijentom. Ako mu ne objasni, ovo je ležao 2-3 nedelje u Dragiša Mišović bolnici, vide reče, zaboravio sam, reče nešto, da mu niko nije objasnio šta je polineuropatija. Što je fantastična, mislim, pod navodnicima. Malo je to čudno. Čudna priča. Ajmo da pogledamo samo nešto za vreme ovog našeg današnjeg druženja. Pominjamo tu operaciju, da vidimo, broj 5, da vidimo kako to izgleda kada je vaša bolnica u pitanju, odnosno da vidimo kako to izgleda. Broj 5, evo tog same operacije, ja pretpostavljam, neće kamera vratno da prilazi blizu. Ja moram priznati da je ovo tajno snimanje iz daljine. Evo kroz, pa da, ovo su prozor na vratima. Ovo je kroz prozor, da. Ste se iznenadili. I ovo je baš... I mislim da je rađeno nešto na krajnjim sudovima za dijalizu, ako se ja dobro sećam. Ne seća se u stvari. Ne, možda im. Jeste. Na nozi smo radili. Ali se radi timski, ili tako, kao što je to kod svake operacije. Svako radi svoj deo posla. Vidimo da je to, naravno, kroz prozor snimano, jer niče je zabranjeno bilo da bilo. Naravno, da. Može da priđe uopšte. Vidimo svi pod maskama i u rukavicama. Ja sam znao da Uroš, koga nisam upoznao, treba da dođe, ali nisam znao kad je dolaz. Evo odmah da vam kažem i prijatno ste mi iznenadili. Doktore, imamo još nekoliko takvih delova, bolničko odeljenje, pa onda da vidimo kako sama operaciona sala izgleda kada nije u toku operacija, ali mi nekako bilo sada strašno ekskluzivno da pogledamo dok ste tu, kako to izgleda u toku same. Ovo nije film, ovo nije ni Dr. House, nije ni Doktor Kilder, ni ostali doktori, ovo nije serijal, ovo je zaista uživo i zahvaljujući vašoj ljubaznosti uspeli smo da zabeležimo ovakve kadrove.
vrlo ekskluzivno na našoj televiziji, pa na samim tim naravno i na BN televiziji. Doktori, da li vam dolazi iz okruženja, iz regiona? Iz Bosne i Hercegovine, ne kažem, na nekog ne uvredim, dolazi iz entiteta, dolaze iz Dihtrihta, Republika Srpska, ovaj entitet, baš zaista, evo juče je bilo iz Tuzle pacijenti dolaze. Jednako je važno za sve, bez obzira gde žive, da se na pravi način, blagovremeno, ako to mogu da kažem, informišu o svim tim neke. Čuli ste, dakle, kakvi su to simptomi. Ono što možemo da vam savjetujemo jeste stevija. Jeste. Ozbiljno. Kad se dijabetes u pitanju, treba pucati iz svih topova, pogotovo kad rešavate komplikacije. Ove naše hiruške. Tu nema alternative. Evo to onda možemo i u nekom zaključku da kažemo. Danas. Znači danas. Ako postoji komplikacija dijabetesa, govorimo o hiruškim komplikacijama, ovim makroangiopatskim komplikacijama, naravno i mikroangiopatskim, rana na nozi, dijabetičarsko stopalo, svi topovi, antibiotici, vazodilatatorna terapija, hirurgija, otvaranje, dreniranje i ono što, naravno, ono što smo govorili, uporna previjanja, hiperbarična oksigenacija, ali ono što smo zaboravili da kažemo, danas imamo, nismo imali vremena, mnogobrojne druge moduse, na primjer vakum, terapija vakuma. Vi postavite odgovarajuće obloge na stopalo, to se priključi na aparat koji pravi vakum i taj vakum izlači sve ono što se krete, naravno i gnoj i sve to, tako da vrlo brzo za lečenje. Hvala vam puno na današnjoj poseti. Hvala i vama, bilo mi je zadovoljstvo. Meni je, Boga mi, u pojedinim trenucima bilo vrlo, vrlo upozoravajuće, nadam se i vama. I do sledećeg druženja želim zaista što manje pacijenta. Hvala, bit će mi drago da se ponovo vidimo. Izuzetno, naravno. Do sutra, prijatno.